I ćao ljudi, sa vama je Ice the King i danas ćemo da malo igramo Clash Royale na kompu. Napravit ću jedan tutorial kako da ga instalirate. Dobro, da vidimo da li je neko tu. Pa nije. Dobro, ajde prvo da otvorimo ovaj free chest. Kao što vidite, ja sam veoma slab, ja sam arena 4. Dobili smo minion hordu i roket. Dobro, ovdje nešto... šta je to? Ovo ima Dart Goblina. Dobro, da pređemo na glavnu stvar. Ja sam veoma slab, vidite, arena 4. Skeleton army mogu da upgradeujem, ali 100 dijamanta, vidite, naravno. Skeleton level 8. I kao što vidite, ovi Clan chat završili su sa 2 od 10. Kao što vidite. A ja uopšte nisam igrao, kao što vidite, zato što na tabletu mi je bolji klan. Ajdemo mi da odigramo jednu borbu, da isprobamo dek, pošto sad ja nisam dugo igrao, pa se ne sjećam nikakav mi je dek. Hvala, srećno i tebi. Dobro, idemo odmah ovako. Ajoj. Pa onda ovako. Jebote, ja budale. Nemoj. Dobro. Inače, dek mi je jako skup, kao što vidite. Dajemo ovako. Da im se pridruže i goblini. Jebem ti majku. Jel vidite koliko su treneri dobri? Bez obzira što su treneri. I idemo da stavimo balon. Ajoj, jebem ti mamicu cigansku. Smo mu ništa skinuli. Dobro, barem. Ajoj. Jao, ljudi, ja ne mogu ovo da verujem šta mi se dešava. Ajde, bože. Dobre, 1-0. Bam. Jao, jako mi je skup dek, kao što ste vidjeli na početku. Dobre, krenule su na minion hordu. Bravo, idemo da stavimo princa ovdje. I skeleton army. Ne tu, jao, jebem si majku. Ovako. Pa ovako, bam. Dobre, vidite kako se to radi, ali nema veze. Ajde, nastavljamo da napadamo. Još 30 sekundi izgleda, ljudi, da ćemo da pobedimo. Bam. Ajoj, Wizard je bio tu. Ajde, Wizarda, moramo baš da uništimo. Dobre. Dobro. Kako smo ih ga odrali. 2-1 smo, ljudi, pobedili. Match over. Pobjeda. Ću da vam pokažem, možda niste vidjeli. Dek mi je jako skup. 4,1. Vidite kakav sve imam.
stopirajte pa zapišite šta sve imam i pišite mi u komentare kakav dek da napravim. Eto, vidite, nadam se da ste vidjeli, evo vidite, imam Skeleton Army za upgradeovanje, ali vidite 2000 golda košta, a kada bih ovako potrošio gemove umjesto golde, koštalo bi mi valjda nešto manje od 100 gema, tako da ljudi, u sljedećem klipu ćemo ući u pravu borbu. Ovo je bio samo uvodni klip, pošto je bio prvi klip na mom kanalu. Pozdrav za sve vas koji ste me gledali, pozdrav za ceo klan. A do sljedećeg klipa, čao!